Mi sada idemo na aeromiting u Vršac. Naime, na svoje sposobnosti, lepotu i umeće pokazat će najbolji vojni i sportski piloti u avionima iz doba stare Jugoslavije. Jedan od takvih aviona je i Galeb G2, koji je danas potpuno restaurisan, prilagođen civilnom vazduhoplovstvu. Na vojni aerodrom u Velikim Radincima je stigla Ivana. Ivana, ko su ljudi koji su vratili sjaj ovom lažnjaku i kakva je njihova priča i zaista filmski kadar? Sad još da imaš tu nekog... Jedno čekam Ivanu da vidim. Ivana izlazi sada ruku pod ruku sa Tom Cruise-om. Da. Još malo, dobro jutro, dobar dan, prelep je dan. Evo sad sam slušala ovaj prilog o Novaku Đokoviću i zaista mi je potrebna ova muzika u ovom trenutku da me malo opusti, ali mislim da sam već opuštena i mislim da već dovoljno imam sreće što se uopšte nalazim u ovakvoj jednoj letelici. Pored mene je Bojan Matić, oni su nas jutros dočekali ovde u Galeb timu. Bojane, dobro jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima Kurir televizije. Da li vi imate tremu kao ja? Pa ne znam, osjećaj je malo čudan, ali nalazimo se. Dobro, vi postojite već godinu dana, je li tako? Mlad je klub u pitanju, učestvovat ćete u nedelju na aeromitingu. Šta će posetioci moći da vide i u kojoj ja letelici zapravo sedim sada? Evo, idemo redom. Mi smo osnovani ove godine, to ste u pravu, i trenutno se nalazimo na aeroklubu Sremska Mitrovica, na aerodromu aerokluba Sremska Mitrovica, i tu je naša, da kažem, matična baza. Ovaj avion u kome sedite trenutno se zove Galeb G2, nadaleko i na široko poznat školsko-borbeni avion, koji je sada u privatnom vlasništvu, naravno. Mi imamo dva ovakva aviona, trenutno je drugi u jednoj totalnoj fazi rekonstrukcije i spremamo ga za sledeću sezonu, gde ćemo onda sa ovako dva ista aviona da radimo neke onako ozbiljne sinhro akrobatske programe, da kažem. Što se tiče naših gostovanja, ova godina je bila super, izvan očekivanja. Bili smo prvo u Varaždinu, u CIAV 2024. Izuzetno lepo je bilo tamo i leteli smo i vrlo, vrlo viđeni bili, da kažem. Onda je sledila Austrija, da, to je stvarno jedan veliki happening vazduhoplovnog smisla na, da kažem, na teritoriji Evrope, gde dolaze sve moguće značajne sile vazduhoplovne, gde se pokazuju svi mogući avioni, sve moguće letelice i vojne, ponekad i civilne, kao što je bilo slučaj sada sa nama. I mi smo tamo bili, izuzetno lep odziv gledalaca. Pazite, tamo dođe u nekom trenutku sve ukupno oko 250 do 270 hiljada ljudi, to vidi u dva dana. Znači, mogu slobodno da kažem da je ovaj avion videlo jako puno ljudi tamo, poželjelo da uđe, da se slika, što smo mi naravno njima i omogućili. I izuzetno je bilo i bila mi je baš čast što smo, da kažem, jedini iz Srbije bili tu i zbog nas, da kažem, na neki način se tamo vijorila i srpska zastava. I tako će biti i u Vršcu. U Vršcu, naravno, da, u Vršcu smo u nedelju, to je 22. septembar, tu ćemo raditi i program. Tama ne, o sad jedan let koji ćete vi odraditi. Tako, upravo sam htjela da kažem, ja volim da budem spremna na sve i ovde smo dosta ranije došli. Opremljena sam potpuno, bezbedna, nadam se, iskreno. E sad, šta ćemo mi to da izvodimo ovog jutra u vazduhu i da li će to tako slično biti i u Vršcu nedelju? Da, mi se trenutno danas radimo trenažni let za nastup u Vršcu i vi ćete sad imati priliku da prisustujete jednom demo nastupu aviona Galeb G2, kakav će se prikazati i tamo. Mislim da će trajati oko 10 minuta. Doživjet ćete sve... Hoću li ja to izdržati? Kako da nećete izdržati? To nije ništa strašno, čak što više posle ovoga sve drugo će vam biti onako... Da, na kojoj visini i kojom brzinom ćemo letiti? Slažite me. Pa brzina će biti do 500 km na čas, a visina će dovarira sad u zavisnosti da li ćete raditi u vertikale ili horizontale, ali uglavnom bit će vam izuzetno prijatno. Da li će biti možda onih obojnih repova što gledalci mnogo vole da vide? Mislite, dimni trag, da. Dimni trag i sada ili u nedelju? Sada neće biti, ali u nedelju mi koristimo to i bit će dimni trag. Konkretno mi koristimo belu boju, tako da, eto, beli dimni trag. Obećali ste mi nezaboravno iskustvo, ja se nadam da ću ga sad upravo doživjeti. Budite sigurni u to, a evo kad se vratite, moći ćete i sami da kažete kako ste se proveli. Ajmo onda sad da dovršimo ovo opremanje i da krenemo polako. Može? Može. E, sada, moramo mi da se uključimo. A pa neće ona više moći da priča. Gledaj, Danilo, više neće moći da razgovara. Daj, sad ćemo, našo Ivani držimo palčeve. Stavljaju joj ovu kacigu.
meni je... Nećemo. Joj reći, reći ćemo joj samo... Srećno. A jel srećno? Gledaj, jo kako je hrabro. Jel bi ti smeo? Ne. Za koje pare bi smeo? Ne bih za pare, stajte. Ne, uopšte za pare ne bi. A za šta bi? Ni za šta, životom. Sigurno. 100%. Ali znaš kako, ovo je mlaznjak, to ide brzo i prođe brzo. Slobodno, to ti je ko roller coaster, znaš, nekako ne Ivana, osjetiš. Ivana poznaje ljude, izvoli koliko sutra, evo, ja ću da se žrtvujem da radim sam. Znači, mi otvaramo konkurs za najhrabrije reportere i ja ne znam šta će moći da nadmaši ovaj Ivanin poduhvat. Dobro, da li si ti svesna? Smo mi sada poslali reporterku, mlaznjak, nebu pod oblak. A ja mislim da će njoj da bude super. Idemo. Čekaj. Idemo. U životu ovo ne bih smio da uradim, pričat ćemo mi o vazduhoplovstvu nešto kasnije. A znaš kako, drugačije kad si na televiziji, onda je stepen odgovornosti veći. Gledaj, kao... Ali pobedi, kao Tom Cruise. Ona izgleda kao Tom Cruise. Ajde, nek je sa srećom našao. Ajmo! Aha, sačekajte. Hoće li da poletati? Da, čak da vidimo kako će da poleti. Aha, dobro. Svaka čast. Okej, vidjet ćemo Ivanu i jedva čekam da se vrati, da nam priča kako je bilo. Da.